šta je sad opet? Novi predmeti. Pa dobro, novi, šta je sa starim? Doći će i stari. Vi ste izgleda iz Novogradnje. Da. Blok 5, lamela 9C, stan 52. Izvolite, šta se želi? Želim da vas uhvatim za kuću. Moment. Lamela 9C. Zgrada čini se koda malo klizi. Tone. Tone? Jeste. Pa ne bojte se, kod nam izgrada, to je sasvim normalno, da se malo sležu. Ali ovo tone! Treći sprat je na drugom, drugi na prvom, prvi u parteru, parter u podrumu. Šta je s podrumom? U podrumu je voda. Pa prema ovom izbještaju ta zgrada nema vode. Nema i u cevima, u kupatilu, gde bi trebalo da bude. A jel se pojavilo podrum? Podzemna voda. Ponornica. Čoveče ribice. Važno da se pojavilo, da pribeležim. Pa, pribeležite i mrave. Kakvi mravi? Žuti, veliki pa ješni. Otkud mravi? Iz vaše prvoklasne stolarije. Mravi, žuti. Je li i to normalno u novim zgradama? Normalno da se pojavi iz parketa. Kad smo već kod parketa, evo vam vašeg parketa. Šta će meni ove letve? Ne trebaju ni meni, samo se saplićem u njih. Meni dajte kvaku. Kvaka je znači u redu. Ostala mi je u ruci kad sam pošao ovamo. Tako je kad treskate vratima. Nervirate se bez razloga. Ja sam sve pribeležio. I šta ćete da preduzmete? Parket ću da bacim, kvaku sam vratio, ostaju samo mravi. Ostaju i množe se. Njih ću na komisiju. Kakvu komisiju? Imamo 5-6 komisija, formirat ćemo jednu za mrave. Komisiju za mrave? Ona će da ispite, prouči i donese rešenje. Onda, evo vam, pa proučavajte. Šta je ovo u tegli? Uzorci.